Šta ti ti mi da ću te disko, što si tu za? Tražili su... Ne može, kaže sam ja rekao da ne može. Pa to sad im, kako ne može? Rekao ja sam rekao. Kako će da me, kako će da me tuži? Ma zapisnik, zna se kako se pravi, ne treba da radimo stenogram, zna se kako se pravi zapisnik. Pa nisu imaju primjedbe na zapisnik. Dobro, ali u zapisniku su isto glasan. Pa neka izglasuju da je protiv, mi će izglasati da većinu imamo mi da izglasamo da je zapisnik. Taj šta će? Možete slikati. Izvode da. I zapravo. A to je velika razlika. A mi je trebalo da počnemo svaku sedmicu ovo usvajanje zapisnika sa prethodne, da je imao ovo utvrđen dnevni red, da ima potpisi svih uvoda, neko ko treba izdvoji mišljenja, a to je jedino može da bude ovim audio zapisima potkrepljeno. Šta ti izdvoji? Pa ne, oni su hteli da izdvajaju po nekim... Ali možda skupštveno si izdvajaju. Ali mi pravo na zapisnik prilikom glasanja. Svaki kolektivni organ. Pa ja izjavim primedbu i glasa se, jer se ne usvoji. Nema ga u primedba, nema je nigde, nigde se to ne piše. Ali ovdje bi trebalo. Po čemu? Po kom zapisniku? Pa nema zapisnik po, recimo, nekim, ne znam, standardima. I pa boje i... Standardima, ne, a meni interesa samo gdje piše u kom članu. Gdje piše, ili ima poslovnik neki, ili ima nešto, gdje piše. Znači, ja to tako gledam. Ne si se predlog, pa se o predlogu glasa. Ti si protiv toga, a većina koji glasa, kraj ti onda mora postojiš ta većina. To je svuda valjda tako. Ja ne znam u koji organ. U koji organ kolektivnog odlučenja, da li to gradska komisija, tenderska komisija ili komisija za cinka, za ne znam za šta. Znači, ne si se predlog, pa se glasa. I glasa se lepo i završena priča. Malo proslažno se. Nego oni su imali za onaj zapisnik. Lepo, zapisnik mi smatramo da je takav zapisnik. Gotovo, oni možda smatramo... Idi tamo nove kriterijume, to idi samo novo. Molim te, novaj način je stav Republička komisija. Čekaj, imamo za komisiju. Ja ne dozvoljam. Ne, nema ništa, to nije to. Mi nismo ni dužni da snimamo.